Lačodive. Dobar vam dan. Sa obrazovanja lagano prelazimo na oblast muzike, gde su Romi sasvim na svom terenu. To potvrđuju i mlade predstavnice tog bogatog muzičkog nasleđa, koji svoj raskošan talenat iskazuju u netradicionalnoj vrsti muzike. Međutim, način i poruka njihovog izvođenja ipak je duboko prožeta Romani Penom, romskom filozofijom života. Danas se družimo sa Zeinom Murkić i devojkama iz grupe Pretty Love. Kako su izgledali početci tvoje karijere? Pa ja sam počela da pevam tako što sam bukvalno sa gospodinom Selom, koji je bio tada muzičar i dalje je u Loznici, odakle sam ja. On je video u meni talenat i on je radio novogodišnje pesme u Loznici, pozvao mene da otpevam neke novogodišnje pesme. I onda kad sam otpevala te pesme, onda je frontman grupe Luna čuo to i došao bukvalno na Božić i rekao: ja želim tebi da dam ugovor. I prihvatila sam. I to su bile uspešne dve godine. Ali ja sam videla kuda to ide. Pored mene se pojavila visoka plava devojka. Valjda je tada frontman htio da napravi balans. U slučaju šta, iako ona super peva, uvek je njena etnička pripadnost ispred nje. I onda valjda, da bi zaštitio svoju firmu, on je stavio da nas bude dve. Govoreći da je to marketinški trik. Ja to razumem. I to je sve okej. Ali samim tim dve devojke i jedan stariji čovek iza da svira, potpuno je to jedna pogrešna slika moje muzike, mog talenta i svega što ja želim u životu. I onda ja sam odlučila da se prijavim za pesmu za Euroviziju sa baladom koja sam ja mislila da je za mene savršena, a znam da nije u trendu, niti da budeš džez pevačica, niti da pevaš nešto tako široko, lepo, bajkovito, ali rekla sam da. I to je dovoljno do toga da ja bar steknem to poštovanje o kom sam pričala, da ljudi poštuju moj talenat, moje znanje, bukvalno muzičko. I onda sledeće godine sam se pojavila u svom svetlu sa pesmom Rumba. I generalno, tad su ljudi vidjeli pravo mene. A zapravo, to je bio proces svih ovih godina, da ja budem sigurna da je sada vreme da to prikažem. Jer nije sve ni do plana, nego mora vreme da bude tvoje. Koji stil najviše voliš da pevaš? Pa zapravo ono što ja prvo sam počela da pevam, a to je zapravo neki pop R&B stil gde sam od uvek slušala Whitney Houston, Mariah Carey, uvek sam želala te zahtevne pesme. A sada zapravo volim da slušam sve što je, volim da ima i tradicije, ali ne samo naše tradicije, nego tradicije celog sveta. Da to bude zanimljivo, da to bude improvizovano i da bude uklopljeno u ritam koji jako volim. I da sam moj taj način kako ja čujem muziku, kako pokušavam da prezentujem, to ti je ceo moj plan muzički, ceo taj stil koji ja volim. A to je zapravo sve u jednom, upakovano neki dobar način, dobrom produkcijom, modernom produkcijom, i time želim da približim ljudima sve to što zna i srpski narod, i romski narod, i ne znam, narod iz nekih drugih takođe zemalja, a da se to sve uklopi eto u nekako u moju dušu i da to se čuje iskrenost i emocija. U kom pravcu će ići tvoja karijera?
Ako ćemo tako nekako na neki način biti odgovorila da sebe vidim kao za 10 godina, kao ostvarenu majku, kao zadovoljnu ženu i kao nekoga koja ima dosta albuma iza sebe, pa ne mora mnogo, ali bar 2-3 i da imam koncerte na kojima ću onako ja moći da prikažem sebe i svoju dušu i srce i sve ono što zaista znam. Sebe za 10 godina znači vidim kao ženu koja je umetnik za svim poljima i gde je sve onako u nekom balansu, jer nikad nisam bila neko koji jurio novac i slavu, nego želeo da bude prihvaćen takav kakav jeste. Zeina i Tamara, koja je vodila ovaj razgovor, nisu prvi put zajedno. Njihovo poznanstvo traje još od snimanja filma Toma, u kojem je Zeina pevala, a Tamara glumila sada već poznatu malu Romkinju Rušku. Rana udaja je relativno česta pojava u romskoj zajednici. Ove devojke su odlučile da se kroz muziku i svojim radom suprotstave tome i pošalju važne poruke svojoj zajednici, ali i većinskom stanovništvu. Ovako je počelo. A sada je to prvi ženski romski hip-hop band u svetu. Kako ste se opredelile za rap muziku? S obzirom da smo odrasle uz neku drugačiju muziku, našu romsku tradicionalnu, a i narodna muzika, mislim, kod nas se sluša sve apsolutno, u romskoj mahali od rane zore pa do, ne znam, ponoći sluša se muzika, nije baš da smo odrasle uz rap muziku, ali smo spojile lepo i korisno, imamo dve pevačice koje pevaju na romskom, ali to je romski hip-hop. Miksovali smo našu tradicionalnu muziku sa savremenim hip-hopom, tako da smo stvorile nešto novo, da je opet svetski, a naše. Zašto rap? Zato što svi znamo kad se repo i kako je rap krenuo i koje su priče pričane repom, tako da, pošto je naša priča jaka, i borimo se, mislim da je rap pravi izbor za to. Koja je to vaša jaka priča o kojoj pričate? Amarizora li pričata ne od jaso magaja bolje budućnost e romane čijenđe, bori namen te novel rani brakovi, bori namen za ženska prava, za ravnopravnost, vačeraja jaka buća, he magaja sa o romane čija, tove nezavisna, te čerembuti, te džanki škola i onda te kasnije te razmislinen kod ta brak i sve ostalo. Isto motivacija dobijam kod tar Amare Pure, pošto on ranije na Ineljen odija šansa te bešen javno te izbori nempe za pepravija ili te motoven som učiniljen, so smetin iljenđe od olesa vdija men bešaja umesto ljende, bori namen umesto ljende, te meni na nešto so bi budućoj generaciji ovela bud bolje nego amenđa vdije. Koliko je važno danas ženama, pogotovo ženama manjinskih grupa, da budu samostalne? Mi se stvarno borimo za to da se što više Romkinja školuje, edukuje, baš što si rekla, zbog toga da bi mogla da bude samostalna i nezavisna, jer u romskoj zajednici
je poznato to da uvek muškarac donosi i zarađuje, a mi to želimo da promenimo, da bi ta žena bila samostalna, srećna pre svega. Ona mora da radi, da zarađuje sama za sebe i onda za svoju porodicu i ostalo. Skupimo se i onda se dogovorimo koje ćemo teme da pišemo. Naravno, mi pišemo o ranoj udaji, o diskriminaciji, o ravnopravnosti, o ljubavi. O svemu pišemo, ali kažem, pišemo s pomoć momaka. Imale su slučaj gde su više puta pokušavale da dobiju rezervaciju u jednom kafiću iz kraja, gde su svaki put bile odbijene bez ikakvog objašnjenja. Mi smo rekli, je to zato što smo Romi pa ne želite da nas primite u svoj kafić, konobar je prećutao, ništa nije hteo da nam odgovori. I onda smo Silvija tražili gazdu da pozovemo, da pitam u čemu je problem, zašto nas ne poštuje, da uđemo, normalno sednemo, najnormalnije kao i svi ostali ljudi, platimo naš račun na kraju i izađemo. I on nije hteo da nam odgovori, tako da eto, to je jedan vid diskriminacije gde sam ja osetila na svojoj koži. Ja sam osetila završetak srednje škole, da me nastavnik pitao kao, ok, sad si završila srednju školu, da li se udaješ? Sam rekla, molim. Kaže, da, kao, pa pošto si završila srednju školu, kao, sad je vreme za udaju. Kažem, ne, profesora, kažem, ja nastavljam dalje, kažem, upisat ću faks. Ako ste čuli, možda Grab je skraćenica za Gypsy Roma Urban Balkan Beats. Tako da naša inicijativa je bila jeste da napravimo neki musical koji će da predstavi romski narod, a i mi kao umetnici da pokažemo šta zapravo znaju Romi o muzici, kako da nastupaju i kako da repuju i plešu i da su talentovani za glumu. Nastavnik repa, nastavnik koji, kako da kažem, ovaj, piše pesme, komponuje, smišlja novu melodiju i tako dalje. Da li se sprema neki novi hit? Pa ima ih dosta. Moram da se pohvalim sa time, da kažem da ima stvarno dosta. Jako se trudimo, ja i tim, ovaj, radimo na novim pesmama, novim projektima i mislim da ćete da čujete nešto lepo. Mogu da kažem da je jedan od naših najvećih nastupa, nastup u Londonu. Imali smo nastup u Nemačkoj, u Holandiji. Jedan od naših većih nastupa jeste u Rudolfštatu, gde smo imali veliki broj publike, gde smo se osjećali stvarno divno da nas toliko ljudi podržava u tome što radimo. Samo da se nadovežem, to je bio festival. Da. Na više festivala smo nastupali. A koreografije? Koreografije takođe radimo isto na šest, u tome nam pomaže isto naš kolega Dača. Ja sam umetnički direktor, sve što se radi u umetnosti od nastupa, organizovanje produkcije, snimanje spotova i Grab musicala. Želim da čujem vaše planove za budućnost. Pa želimo da objavimo naš album, radimo na tome da imamo što više pesama, spot, rekreiramo sada to, pa nadamo se da ćemo imati što više nastupa, pozive za nastup. Da li mislite da je možda muzika i igra najbolji način da se te neke stvari promene? Pa mi smo izabrale ono što smatramo da smo nekako u tome najbolje, da to najbolje umemo i da to najbolje umemo da uradimo. A što se tiče, mislimo da se nekako najlakše dopre do mladih ljudi preko muzike, zato smo i izabrali da to bude muzika, izabrali smo da to bude rap, ali smo ostavili tu romsku tradicionalnu melodiju, ne želimo da izgubimo nas. Još bih samo dodala da se slažem sa predrasudom da su Romi najbolji u muzici i to je jedina istinita predrasuda. Samo tu je me, te ova dujđene.